I kad pobeđuje i kad gubi, Đoković je centralna tema u teniskom svetu. Tako je i posle poraza Srbina od Dominika Tima u polifinalu završnog Mastersa u Londonu. Mnogi likuju zbog poraza Srbina, ali ne i njegov veliki prijatelj Andy Murray. Britanac je rekao da Novak i dalje igra vrhunski tenis i da još uvek u najtežim trenucima ume da izabere najbolja rešenja, ali da protiv Tima jednostavno nije sve ulazilo. Odličan izbor rešenja u najtežim situacijama, pa to je jedna od stvari u kojoj je Novak cijele karijere, a posebno u poslednjih 5 ili 6 godina, bio bolji od svih. Veoma retko bira pogrešnu opciju ili pogrešan udarac. Pogrešan izbor udarca, to nije nešto što je asocijacija na njega. Ove nedelje, možda i tokom Roland Garrosa, naročito u finalu, osjećalo se kao da pokušava da skrati poene. Isto tako je radio i ove nedelje. Nisam to video u meču sa Zverevim, ali definitivno jesam protiv Medvedeva i Tima. Ipak i tako je uspeo da sebe dovede u poziciju da se bori za pobedu protiv nekoga koji igra veoma dobro. Škot je rekao da su ljudi često neosnovano oštri prema Đokoviću kada je reč o mečevima koje izgubi. Igrači, mediji, bivši igrači pa i Novak sam, svi imaju visoka očekivanja. Tako da se poraz od 7-6 u trećem setu posle vojstva u taj brejk od 4-0 ne smatra dobrim rezultatom, dok bi za svakog drugog igrača to bila veoma, veoma dobra nedelja. Ponekad treba igrače ostaviti na miru. Ne možete pobeđivati svake nedelje, ne možete igrati svoj najbolji tenis svake nedelje i ne možete biti mentalno uvek savršeni. Ovo je bila još jedna dobra godina za njega, iako je možda nije završio kako je želeo, zaključio je Marije.